Gospodo, otvorim 179. sednicu Odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje 9 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Pored članova odbora sednici prisustvuje i gospođa Tatjana Kaluđerović iz Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine. Ja je pozdravljam. Za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red: usvajanje zapisnika sa 178. sednice odbora. Prva tačka: razmatranje amandmana na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti životne sredine. Druga tačka: razmatranje amandmana na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti prirode. Treća tačka: razmatranje amandmana na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o upravljanju otpadom. I četvrta tačka: razmatranje amandmana na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o stočarstvu. Ko je za predloženi dnevni red, molim da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio predloženi dnevni red. Pre prelaska na odlučivanje o tačkama dnevnog reda, predlažem da glasamo o usvajanju zapisnika sa 178. sednice odbora. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio zapisnik sa 178. sednice odbora. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti životne sredine podneto je 20 amandmana. Tako. A ova 4 amandmana koja? Koji odbor? Odbor za zaštitu životne sredine. Uneti su u sistem. Dobro. Znači imamo ovako 16 amandmana koje su podneli narodni poslanici, ja ih neću čitati, dobili ste ih u materijalu, i 4 amandmana koji su podneti od strane Odbora za zaštitu životne sredine. Moj predlog je da ocenimo da su amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, izuzev amandmana kojim se posle člana 20 dodaje novi član 20a, koji su zajedno podneli Nenad Čanak i grupa narodnih poslanika. Za taj član, to je za taj amandman, predlažem da ocenimo da je, to je da ga odbacimo kao nepotpun. Što se tiče ostalih, dakle, predlažem da ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da je amandman kojim se posle člana 20 dodaje novi član 20a u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Da se odbaci kao nepotpun. Pravo si. Predložite predsjedniče da se odbaci. Da se odbaci. Ajde, ponovit ćemo glasanje. Da, ponovit ćemo glasanje. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno odbacio ovaj amandman kao nepotpun. Pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da su preostali amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Mogu se potpišemo zbog početka sednice.
Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti prirode podneto je ukupno 16 amandmana. Tu nema ništa sporno. Moj predlog je da ocenimo da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o upravljanju otpadom podneta su 4 amandmana. Moj predlog je da ocenimo da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Mi prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o stočarstvu podneto su 52 amandmana. Moj predlog je da ocenimo da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo završili sa tačkama dnevnog reda, zaključujem 179. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo.